Znači, ljudi, ajmo ovako. Bili smo na večeri, laganoj, i došao jedan princ. Slušajte, ovo morate čuti. Znači, došao je princ, daj mi otvori vrata, ja ne znam kako se otvarao. Zoki, daj mi otvori vrata. Znači, došao je princ i kaže Zokiju, slušao, molim te. Dođe Zokiju i kaže, poklanjam ti auto. I pokloni mu Lamborghinija, izlazimo van i kaže frajer, ok, uzmi taj i pokloni mu, kaže Zoki, Alen, vozi ovaj iza i pokloni mu Lamborghini Jeep. I vratimo se sa dva Lamborghinija, ni krivi ni dužni, princ poklonio. Eto, to je Saudija. Buraz, ovo je Aventador, ovo je ovo, vidi ovo, ne znam šta da ti kažem, zaboravio mi je dat krov, oprostit ću mu za to. Čekaj, pa to... Ne možeš otvarati, šta ti je, šta ti je. A ovo je Jeep Lamborghini Ursus, pazi, vidi, molim te ovo, pa to...